svima. Znači, nisam dugo snimio tutorial neki, pa sam odlučio da vam da snimim kako da skinete Fruit Ninja ili Ninja, nisam siguran kako se kaže uglavnom. Krekovana verzija, ali je full, logično. Znači, bit će vam link od ovog fajla u deskripciji. Znači, kada skinete, otvorit će vam se samo, ga vi automatski otvorite, automatski. I prevučite, znači, samo na desktop, Fruit Ninja, računare. Znači, skroz radi. I popravio sam problem sa, ne znam kako se sad tačno zove, u vezi DX nešto 3, ne zaboravio sam kako se zove uglavnom. Popravio je taj problem. Znači, kada ste skinuli, otvorite. I, znači, pročitajte ovo. Znači, ja sam pravio Technocid Tutorials, Fruit Ninja PC verzija i vidite, ovo je popravljeno. Znači, radi i to je to. Sada, znači, ovo je ikona, kliknite dva put na ovo i možemo igrati. Ura! Znači, evo da uđemo, možemo, klasik. Yeah. Znači, to radi, do redu. Super. Znači, da vam pokažem da radi, evo je Zen mod, znači radi, u redu, radi Zen mod, i da vidimo da li radi, i on radi. Evo ga, super. Je, izgubi 10. Pazite da ne udarate ovi što piše minus 10, to vam gubi pojene, ja mislim, ili vrijeme, nisam siguran, nisam gledao. Točno šta gubi. Aj, sad ćemo vidjeti. Yeah! Smrznuta banana. A da. U redu. To bi bilo to. Znači, radi. Znači, link će vam biti u deskripciji i zabavite se, igrica je jako zabavna i zarazna, znači ne možete se odvojiti od njej. Tu je još jedan tutorial, Technocid Tutorials, i pozdrav, nadam se da sam vam pomogao.